U noćašnjem napadu ruskih dronova na Kijevsku oblast oštećen je infrastrukturni objekat, saopštile su regionalne vlasti, navodi se u saopštenju koje prenosi Interfax Ukrajina. Ukrajinska vojska je u subotu saopštila da je Rusija pokrenula veliki napad dronovima, pogodivši infrastrukturu na jugu i severu zemlje. Ukrajinska protivvazdušna odbrana noćas je, kako tvrde, uništila 15 od 20 dronova koje je Rusija lansirala na Ukrajinu. Prethodno su gradske vlasti Kijeva saopštile da je Rusija napala glavni grad Ukrajine dronovima drugi dan za redom i da je vazdušna opasnost u Kijevu oglašena nekoliko puta. U Kijevu prepodne odjekuju eksplozije, piše ukrajinski portal Strana, a kasnije je saopšteno da su se eksplozije čule u celoj Kijevskoj oblasti. U ovom delu Ukrajine trenutno je na snazi uzbuna za vazdušnu opasnost. Istovremeno nastavljene su borbe i oko Kupjanska i Avdijevke, gde ruske snage napadaju već nekoliko nedelja i obe strane trpe velike gubitke, prenose agencije. Ukrajinci pokušavaju prodor u Belgorodskoj oblasti i Donjecku, takođe neuspešno. Moskva je saopštila i da su njihove PVO snage u Podmoskovlju sprečile napad dronom na rusku prestonicu, saopštio je gradonačelnik Moskve Sergej Sobjanin na svom telegramu. Ministarstvo odbrane Rusije potvrdilo je da su kijevske snage pokušale da izvrše napad dronovima avionskog tipa, prenose agencije.